smo reči potrošili na, na poplavu koja se dogodila i nama, sretan je, ispravite me, mislim na 17 lokalnih samouprava na jugoistoku i jugu Srbije. Ispašće da su baš sve 17 lokalne samouprave apsolutno nesposobne da predvide rizik da eto veća količina kiše padne nego 88. poplave kada je pola Pazara bilo pod vodom. Što se tiče naknade za koju se čudite što nije isplaćena, nemojte se čuditi. Postoje propisi. U okviru propisa postoje rokovi, postoji način kako se računaju rokovi i ako smo bili u situaciji da isplatimo, kako vi kažete, štetu, o tome ćemo malo kasnije, jednostavno bi prekršili zakon. Jel to treba da uradimo? Evo, pitam vas. Znači, postoji zakon o pomoći, ne naknadi štete, o pomoći nakon poplava i drugih elementarnih nepogoda i mi se tog zakona držimo. Što je pomoć? Lepo sam govorio, ali vi verovatno niste hteli da slušate. Ako je šteta umanjenje nečije imovine ili sprečavanje njenog uvećanja, po definiciji, imate oštećenog, imate štetnika. Ko je štetnik ovdje? Bog, kiša, priroda, ko? Dakle, štete i naknade štete nema. Ima pomoć. I mi smo napravili jedan koncept pomoći ljudima koji su doživjeli neprilike u toj poplavi. A taj koncept pomoći se uopšte ne odnosi isključivo na taj fond koji smo osnovali, na koji smo, za razliku od vas, ponosni, da građani i privredni subjekti participiraju, odnosno doprinesu saniranju situacije koja se dogodila, a pre svega kod fizičkih lica. Ja ne vidim šta je tu sramno. Ako pitate što ne ide iz budžeta, morate da znate da prvo treba da se ispune neki preduslovi da bi se iz budžetske rezerve to isplatilo. Dakle, budžet se troši namenski i ne može neko nenamenski da troši samo zato što vi mislite da eto treba odmah nakon poplave uzeti neke pare. Pa nije budžet baš neki kredenac ili sanduk iz koga se vadi novac i raspodeljuje kako god hoće. Postoje postupci i procedure na osnovu zakona koje se sprovode. I mi to činimo. I evo ja sad kažem pred vama i pred građanima da će te pomoći biti. A odakle će biti? Prvo je bilo od međunarodnih organizacija gde smo participirali. Pa smo otvorili namenski račun gde ima negde nešto više od 1.500.000 za raspodelu pomoći postradalima i onih kojima je ušlo u stambeni prostor i onima kojima su potopljeni podrumi, odnosno pomoćni objekti. I evo, komisija radi, preko 200 zahteva imamo. Razmislite vi koliko ljudi ima u gradskoj upravi, mimo zakonskih rokova, koji će otići u svaku kuću i precizno, kako sutradan ne bi neko sa zlom namerom rekao što je neko dobio, što nije. Rade po tim procedurama. Koliko treba vremena se 200 kuće obiđu. Pored toga, sprovodimo postupak za pomoć države, odnosno Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, koja je funkcionalno nadležna da u okviru propisa koji sam malo pre pomenuo sprovodi to. Pa idu zapisnici prvo kod nas, pa šaljemo njima na verifikaciju, pa oni vraćaju, mi izrađujemo rješenja u prvostepenom postupku, eventualna žalba, drugostepeni postupak, ponavljam, to su procedure. I da, stvarno mislim da ličimo na evropski grad. Ne da ličimo, nego i jesmo evropski grad. I stvarno mislim da novaca ima, ali da se troši po zakonu i strogo namenski. Kada bi svačija, kada bi svačija... Ko ne može da čeka? Ja ne mogu da kršim zakon, a vi nemojte da čekate.